A u prostorijama odbora za ljudska prava danas je pričalo o rasnoj diskriminaciji. Upravo na tu temu Generalna skupština Ujedinjenih nacija pre 49 godina ovaj dan proglasila je praznikom, smatrajući da je potrebno da sve države sveta ujedine napore kako bi se eliminisali svi oblici diskriminacije. Reklo bi se, u Srbiji nemamo taj problem, u Americi i tekako, ali ipak sa dolaskom migranata priča se malo glasnije o rasnoj diskriminaciji. Kako bi i mi u emisiji danas posvetili ovoj temi pažnju, tu je danas Maja Kamenović, Centra za razvoj civilnih resursa. Da nam kažeš, Majo, prvo, kako je izgledalo danas čitava ta priča, pre svega borba, i da li imamo neke zaključke posle održane tribine? Mi smo to propratili kroz naše najvažnije vesti i vidjet ćemo sada dok pričamo o kadrove. Kakvi su tvoji utisci sada? Prvo, hvala što ste me pozvali, što ste danas uopšte posvetili pažnje ovom veoma bitnom danu. Danas smo sa aktivistima, aktivistkinjama i ostalim kolegama iz civilnog sektora iz Niša, sa medijima naravno, pričali i obeležili ovaj veoma značajan datum. A ono što smo mi zaključili, to je da se i diskriminacija, a i segregacija jasno prepoznaju u ovom društvu, da se svakako težište sa nacionalnih manjina i tekako prebacuje na migrante, kao i na druge grupe koje su podjednako tako diskriminisane. Ono što se apsolutno zapazilo kao jedan pozitivan korak je lokalni akcioni plan za Rome od 2017. do 2019. kao kratkoročni strateški dokument, ali veoma važan, koji je donela lokalna samouprava grada Niša pre jedno 15 dana, i to možemo da kažemo da je zaista obeležilo današnju diskusiju. Ono što je bitno u tom lokalnom akcionom planu je da po prvi put jedan strateški dokument govori i pominje jasno termin segregaciju kao odvojenost. Samim tim i mere koje su na lokalnoj samoupravi, instituciji, pojedincima, pojedinkama, pa i civilnom sektoru, što romskom, što neromskom, da se protiv te diskriminacije i segregacije bori. Ajde da segregaciju malo približimo Nišlijama. Verujem da im je to potpuno nov pojam i da ne znaju o čemu pričaš trenutno. Nije nov pojam, to se nešto kao termin i tekako koristi, ali se kod nas izbjegava. Pa je ublažen to termin diskriminacijom, ali segregacija jednostavno znači odvojenost. Ono što smo gledali po filmovima u Americi, što se dešavalo 50-ih, 60-ih i početkom 70-ih godina, ono što se dešavalo u Južnoj Africi, svakako potiče odatle, pa samim tim i ovaj datum, znači pre 49 godina, 1966. je i ustanovljen kao datum na dan sećanja, kada su 21. marta 1960. godine demonstranti koji su protestovali protiv zakona o apartheidu ubijeni, a bili su mirni demonstranti, mirne demonstracije. Bez ikakvog, znači, ekscesa, nenaoružani, ubijeni su, i kao apel svetu da se to više nikad ne ponovi, niti u Južnoj Africi, niti u bilo kom drugom delu sveta, je apsolutno izrodio i tu, da kažem, tu odluku na međunarodnom nivou. Dok nam nisu stigli migranti i čitava ta priča oko njih, Romi su bili neko ko je najviše i najjače osjećao tu diskriminaciju. Tu se trend, ako možemo tako da ga nazovemo, malo menja. Trend se menja, odnosno težište se prebacuje sa nekih drugih stvari, osim sa klasične diskriminacije na koju smo navikli kada su Romi u pitanju, ali svakako se ti problemi ostaju. Ono što je novo, to je da se akcenat baca na obrazovanje, na preduzetništvo, na ekonomsku stabilnost romske zajednice, na izjednačenje položaja Roma i Romkinja kao bitnog faktora, na romsku decu, na zakon o informisanju, na prava nacionalnih manjina, na izveštavanje, na manjinske medije, ono što je veoma bitno i aktualno u Nišu, a Niš je jedan, da kažemo, od gradova koji može u Srbiji da se pohvali funkcionisanjem manjinskih medija. To smo u ostalom videli i u tom lokalnom akcionom planu, koji je apsolutno u dve tačke odredio da moraju da postoje mediji na manjinskom jeziku, odnosno mediji na romskom jeziku. Da li smo nešto uradili? Stalno pričamo o tome i puno toga se radi i mnogi projekti jesu odobreni upravo tim zajednicama, ali kada podvučemo crtu, da li smo mi malo tu diskriminaciju smanjili i prema Romima gledamo drugačije? Šta kažete vi, iskustvo svakodnevno? Diskriminacija će uvijek biti. Diskriminacija postoji i u Americi, i u Zapadnoj Evropi, i u svim razvijenim društvima, ali mehanizam, nezavisne institucije, nepristrasno sudstvo,
kontrolna funkcija određenih institucija koje postoji i pojedinaca, zaštitnika građana, zatim ombudsmana, zatim poverenice za zaštitu ravnopravnosti, apsolutno u svetu na mnogo razvijenijem nivou nego kod nas. Konkretno u pojedinim slučajevima poverenica za zaštitu ravnopravnosti nije ni reagovala. Zaštitnik građana jeste, ali on samo daje preporuku. Na državi je i institucijama da te preporuke poštuju, samim tim i preporuke međunarodne zajednice i naravno da prate izveštaje koje u pojedinim slučajevima u zadnjih godinu dana su veoma negativni. Pogotovo kada su u pitanju deca i kada su u pitanju pojedini problemi koji se tiču manjinskih grupa. Konkretno na lokalu Romi jesu najtransparentnija i najbrojnija manjinska zajednica, ali sem Roma u Nišu imamo i Albance, imamo i Bugare, imamo i druge nacionalne manjine. Danas smo pričali i o tome, naime, jedno, da kažemo, od tema koja će izuzetno biti aktuelna i bitna za grad Niš je i bugarsko predsedavanje Evropskom unijom koje počinje 1. jula. Tako da, kao što je već bugarski ambasador najavio, svakako će to biti jedno od pitanja, to je smanjenje predrasuda i jačanje tolerancije, kao i prava bugarske nacionalne manjine na jugu Srbije, koja svakako nisu ista kao prava bugarske nacionalne manjine u Vojvodini. Mi nekako svi čekamo da nam država nešto propiše, da postoji neki pravilnik, a u stvari ljudi nisu svesni da od njih sve polazi i da prvo mi sami to treba da menjamo. Gde je negde preporuka upravo nevladinih organizacija u koje ti često rad jesi uključena? Koliko sami mi možemo da promenimo ovu sliku i koliko ja i ti danas učestvujemo u rasnoj diskriminaciji ili ne? Mi apsolutno radimo na tome, evo i nas dve ovde pričamo o tome, tebi je to posao i meni, da na tome se radi, na tome se menja. Prvo i sama znaš da mediji pre neku godinu su apsolutno bili zatvoreni na tu temu, obeleže se jednom godišnje, nema toliko pristupa. Međutim, sada se zaista dosta priča o tome i to je jedan korak. Mnogi ljudi koji nas sada gledaju smatraju da ovo nije bitno, pa će jednom promeniti kanal, drugi put, ali treći put će sesti pa će reći, čekaj da vidimo o čemu njih dve pričaju, pa će vidjeti da je to apsolutno i to u stvari zaista je bitno, jer u današnje vreme ko od nas može da se pohvali da je celog života uvek bio većina, uvek smo mi nekad nečemu bile manjina. Tako da je tolerancija nešto što se uči i od kuće i u školi i nešto na čemu mora da se radi zaista čitavog života. Da li je zaista tačna ta informacija koja se danas čula u Nišu, a čini mi se, čuje se i poslednjih meseci, da upravo migranti trpe neke oblike rasne diskriminacije, ne tačnije u Srbiji, jer se mi trudimo da budemo dobri domaćini i to nam uspeva. Ali da li su oni pokrenuli ponovo tu priču o rasnoj diskriminaciji? Sa dolaskom migranata aktualizovala se malo ta priča koja je stajala po strani. Ne mogu baš da kažem da se kod nas toliko pokrenula, jer evo vidimo recimo da su toliko ljudi prognozirali, čak i stručnjaci, da će otvaranjem prihvatnog centra u Divljanu narod se pobuniti, a videli smo da na terenu situacija je apsolutno drugačija, čak su i novinske portali i novinski listovi preneli informaciju da lokalno stanovništvo apsolutno nudi pomoć, dolazi i pomaže. Naša koleginica Valentina Simić, to moram da pomenem, i videli smo priloge kroz naše najvažnije vesti, je čitav jedan dan provela sa njima tamo, donela je odlične informacije, utiske. Da, i upravo je videla da su to apsolutno drugi utisci od ono kakve su nam zaista prognozirali ne samo ljudi ovde, već i ljudi u regionu. Nažalost, postoje određeni ljudi na vlasti koji prate trendove naših suseda u regionu, jedne slovačke, češke, mađarske. To je posebna vrsta lobiranja koja se radi u Evropskom parlamentu. Pa naš političar da bi dobio priznanje ili podršku desnog centra i partija desnog centra u Evropskom parlamentu sutra, on će reći da, evo mi podržavamo tu i tu partiju koja recimo u Mađarskoj, Češkoj ili Slovačkoj nije toliko naklonjena migrantima, a znamo kakve su stizale informacije što se tiče migranata vezane za tamo. Srbija na svu sreću nije imala takve neke vrste, da kažemo, ispade iz svega. Međutim, eto, uvek sporadičnih slučajeva
postoje svedoci, malo, pa se eto desi, da kažem, neki slučaj koji se, eto, nažalost, prelomi preko tih ljudi kojima je naša pomoć zaista potrebna. S druge strane, imamo situaciju u Aleksincu koja je zaista alarmantna, gde migrantima se bukvalno zabranjuje dolazak, gde čak i neke bitni članovi lokalnih zajednica dižu narod praktično na ustanak i na bunu protiv migranata. Mi zaboravljamo šta se nama dešavalo pre 20-25 godina. Da, i odmah čim se pojavi takva jedna priča, pojave se tu organizacije i nevladin sektor koji i tekako upozori te neke ljude koji jesu bunadžije da se malo smire i da to ne ide tako i da je to protiv svih onih pravila koje mi hoćemo da postignemo i jeli jesmo rešeni da odemo u Evropu, jer posle tih reakcija tih nevladinih organizacija oni jesu nastavili svoju priču ili su uporni da ne dozvole? Oni su uporni da ne dozvole svakako. To se dešavalo i pre 3 godine kad je prvi put došla ideja. Pa oni... Misle da smiju. Oni, eto, smeju, još uvek smeju, jer opet kažem, institucije i funkcije koje su pre svega kontrolne i pre svega organi, ombudsman, poverenica, apsolutno o tome se nisu ni izjašnjavali. Tako da, ja znam da je sada trenutno i kampanja predsjednička u toku i znam da neki političari imaju i verovatno, da kažem, po njih preča posla, ali zaista to su neke situacije i to su neke stvari na kojima, eto, čovečnost pada, etika pada. I sve ti naši napori i trud opet pred međunarodnom zajednicom i pred Amnesty International ili mnogim organizacijama međunarodnim i velikim koje prate stanje ljudskih prava u Evropi i na Zapadnom Balkanu i kod nas, apsolutno mi tu padnemo jer nam izveštaj pored svog našeg truda na kraju ipak bude negativan. A toliko smo željeli da se dokažemo i dopadnemo. Ali opet sa druge strane pogrešamo nešto. Pa mi nismo loše ljudi, ali jednostavno mi moramo prvo da pođemo od sebe, da menjamo sebi, pa... Neki su glasniji, pa onda preglasaju ove drugi. Hvala ti, Maja, što si bila danas gošća emisije danas. Hvala ti što smo još jednom pričali o rasnoj diskriminaciji. Tu si često kada pričamo o nekoj diskriminaciji. Hvala ti. Da, to je i moja organizacija i vi kad se uvek priča o ljudskim pravima i tako nekim bitnim datumima vezanim za to. Hvala ti još jednom. Hvala tebi.